Dobar dan, poštovani gledaoci, dobrodošli u još jednu epizodu emisije Ceger. Ja se danas nalazim u samom srcu Beograda, na pijaci na Skadarli, ili kako je popularno nazivaju, Bajloni pijaca. Hajde zajedno da vidimo šta nam ovaj novi zimski karavan nudi. Paradajso sa kruškom, da li ste znali za to? Ako niste, dođite na zimski karavan, takođe ulje od kantariona, imamo paradajso sa suvim vrganjima, paradajso s ljuti i ono što je mene privuklo danas na ovu tezgu, to je nešto što nema ni jedna tezga, mogu da kažem, ne samo u Beogradu, nego u Srbiji, to je džem od kivija i to domaćeg kivija. Ako niste probali, obavezno ovde trk na Skadarliju, na pijacu Bajloni, ali imamo i slatko od kivija. Sada ćemo videti kako se to pravi i kako izgleda sam proces proizvodnje, pre svega od naših poljoprivrednih proizvođača. Moje veliko poštovanje, dobar dan. Dobar dan. Kako ste nam, odakle nam dolazite? Dolazimo iz Petrovca na Mlavi. Bolje vas našla ovde na pijaci na Skadarliji i popularnoj Bajlonijevoj pijaci. Da li je ovo prva vaša manifestacija i prvo vaše učestvovanje? Prva je godina kako radimo. Prva godina kako radimo, a tu smo već učesnici smo karavana Zimnice, pratimo karavan kako on ide od pijace do pijace, tako se i mi sa njim selimo. I već prva godina, a već nove inovacije, da. Nešto neverovatno. Rekla sam, divni proizvodi, šta sve imate od proizvoda, pa ćemo onda da se vratimo na onaj divan proizvod koji nema niko u Srbiji, a ne samo na pijacama Beograda. Imamo raznorazne salate, slatki program, slani program, voćne sirupe, znači imamo jedan širok izbor domaćih proizvoda, što naših, mislim, mi prerađujemo, a ne proizvodimo sve, već snalazimo se u našem kraju za materijal. Da, bome. Šta sve imate vi od vaših sirovina? Dakle, šta imate od voća i povrća? Imamo šljivu, imamo ren, imamo paradajz, kivi može da se kaže da je naš, samo malo da se podsjetim. Kako kivi u Srbiji? Znamo da je to južno voće. Pa uspeva i kod nas. Uspeva. I ove godine je baš rodio... Kao nikada do sada. Kao nikada, da. Da li ste zbog toga spremili slatko i džem da ne bi propao kivi? Pa iskreno do sad nismo pravili. Pravimo raznorazna slatka i džemove od kivija. Nismo do sada pravili. Ovo nam je prvi put, bilo je za probu. Svidelo se nama. I onda smo rešili da napravimo to i da podelimo sa ostalim građanima. Kako se pravi slatko od kivija? Otkrite nam recept i tu tajnu. Pa, slatko od kivija se pravi, pa da kažemo kao i ostala slatka, ima jednu malu caku, a to je kada isečemo kivi na kolutiće, stavimo ga u jednu posudu u koju smo razmutili limuntus i vodu. Tu se stavi da odstoji nekih 10-15 minuta da bi kolutić ostao ceo, da se ne raspadne tokom kuvanja. I posle toga stavi se u šerpu i kuvanje je kao za svako drugo slatko. Dobro, a za džem druga receptura, drugi princip, vidimo nema komadića i kolutića. Što se džema tiče, tu je jako interesantno jer se prvo ugori šećer, karamelizuje se, kao za dobu štortu. Karamelizuje se kilo šećera. Znači mora da je lep. Fenomenalan je. Zaista, taj karamel šećer daje jednu posebnu notu kiviju i dobijamo jedan neverovatan slatko-kiseli ukus. Zaista je spoj odličan. I kada se taj šećer karamelizuje, šta radimo sa kivijem? Pre toga smo normalno samleli kivi, karamelizujemo kilo šećera i potom dodajemo pomalo smese kivija da se rastopi sa šećerom. Kada se to rastopi, dodamo ostalu količinu i dodatno još šećera koliko treba, jer se ne karamelizuje cela količina šećera, već samo jedan deo. We'll be right back.
Dobar dan, dragi moji, dobrodošli u naš Zdrav studio. Milijana, dobar dan, velika mi je čast što si ponovo sa nama. Hvala tebi što me zovete, obožavam da se družim sa vama u studiju, obožavam da idem sa vama na pijacu i da se družim sa našim poljoprivrednim proizvođačima. Šta više voliš, ovde kod nas u studio, da dođeš ili možda da ideš na pijacu? Ne može to da se podeli, prosto to onda ne bi bila emisija Ceger. Aha. Znači, mi smo sad postali jedan neraskidiv tim, tako da ja se nadam da ćeš ti ovde da nam svašta lepo doneseš, pre svega sveže, a onda i da nam prikažeš se divne recepte kako mi možemo tu svežinu sa pijace da koristimo. Ne samo ja, nego i vi, dragi moji, trebate da pokušate da napravite ove divne recepte, nećete se pokajati. Svakako. Mi uvek uživamo posle snimanja emisije. Moramo da napravimo veću količinu, pošto nas ovdje ima više. Ali u stvari svi uživamo. Pre svega moramo da se zahvalimo. Ti ovo divno aranžiraš, ali imaš uvek pomoć. Imam pomoć. Imamo tu jednu dragu koleginicu koja nam stvarno svaki put pomaže da to bude zaista lepo servirano. Ovim putem pozdravljamo našu Draganu. Pozdravljamo Draganu, hvala Milijana. Šta nam je sve potrebno za ovu divnu salatu? Za ovu salatu, ovo je pre svega, moramo da kažemo, jedna salata od voća i povrća. Kombinacija. To je rajsko voće. Mislim da je svima omiljeno. Ja nisam čula još osobu koja ne voli nar. Ja sam samo čula za osobe koje ne vole da čiste nar. Aha, to niko ne voli, ali mi imamo Draganu, pa srećom ne moramo da se mučimo. Milijana, ide nar. Koliko ide nara? Recimo, stavit ćemo negdje oko 2-3 kašike super nara ili možemo da kažemo 50-60 grama. Neka bude tako. Stavit ćemo malo kupusa. Kupus je prilično neutralna namirnica, tako da može odlično da se kombinuje i sa slatkim i sa slanim. Domaći kupus, vidimo. Tako je, domaći kupus obavezno, zato što domaći kupus rastresit, zato što domaći kupus u sebi sadrži najidealnije nutritivne sastojke koje savršeno može da iskoristi naš organizam. Rekli smo, uvozno nije to prosto za naše telo. Šargarepa. Obavezno šargarepica. Imamo tokom cijele godine. Pomoranđa kao citrus, svakako treba da je koristimo. I najneobičnija kombinacija u svemu tome je celer. Celer je nešto smo uglavnom navikli da koristimo u supi kao kuvano. Obično nakon kuvanja supe celer bacimo. Većina ljudi ga uopšte ne jede, nego ga koristi samo da bi ta supa dobila lep miris. Ali svakako celer može da se koristi u svakodnevnoj ishrani kao sirov. Ima jednu veoma lepu specifičnu aromu, tako da probajte sirov celer. Ali možemo i da ga sušimo na prirodan način. Možemo da ga sušimo, da napravimo recimo neki čips od celera. Zašto ne, ljudi koji prosto... To nismo probali. Kako se pravi čips od celera? Potrebno je celer da se tanko isječe kao i svaki čips i suši se. Jednostavno se suši, može i u rerni, a može prosto da pustimo da dehidrira vode iz njega. Lakše nam je ovo u rerni, brže ćemo da dobijemo. Svakako. Na pek papiru. Imamo ukus celera, možemo da dodamo razno razne začine. Dodamo, recimo, ako hoćemo da bude ljuće, dodamo alavu papriku ili biber. Možemo da stavimo so pa da dobijemo prosto slanu jednu grickalicu. I to je, recimo, opet super za naše klince. Zašto ne? Da, za dečicu. Da li mogu ovo da konzumiraju svi? Dakle, pored svega toga, moramo da ubacimo i, naravno, maslinovo ulje, kako bi to bila stvarno idealna salata. Ali i ono što si mi rekla, da također moramo da stavimo, to je limonov sok. Tako je, da bismo prosto vezali cijelu tu salatu kako bi ona prosto bila sočnija i ukusnija, obavezno hladno ceđeno ulje i limunov sok. Ovu salatu mogu da koriste svi, i oni koji su na redukciji i oni koji nisu. I ova salata treba da bude jedan obrok, odnosno užina. Jedna idealna užina, slatko-slana, veća količina. Često se žale klijenti da im je prosto ta užina gdje je voće mala. Ali ako dodamo povrće, prosto ćemo dodati veću količinu hrane, a samim tim povrće je niskokalorično i neće uneti više kalorije. Da li je nar kaloričan? Nije pretjerano kaloričan nar, ali je opet voće, sadrži u sebi fruktozu, ali smo dodali i pomorandžu. Tako da imamo tu neku količinu već fruktoze, ali u suštini u povrću kao što je kupus, celer, šargarepa, zaista ima malo kalorija, tako da je to jedna idealna užina. Thank you.
se sviđaju, pošto ste sa Petrovce na Mlavi, kako vam se sviđaju naše pijace i koja je razlika između vaše pijace tamo i naše ovde u Beogradu? Pa dobro, pre svega razlika je u veličini same pijace i u broju ljudi koji posećuju tu pijacu. Jer ipak mi smo mali gradić, a ovde je frekvencija ljudi znatno veća. Tako da nas je i to privuklo da dođemo ovde, a i sad su malo otežani uslovi rada, pa moramo da se dovijamo na sve načine. Da li Beograđani cene domaću proizvodnju? Da. Da, da, cene i oduševljeni su kada vide nešto novo, ne samo kod mene, već i kod ostalih kolega. Ja moram da vas zamolim da pređemo, da vidimo celu tezgu, zato što ima dosta inovacija, pre svega. Imamo ovako, da ovako stanemo da vide i naši dragi gledalci, imamo paradajz sos ljuti. Ej, to smo isprobavali, paradajz sos ljuti je klasičan paradajz sos. I tu nema neke prevelike tajne. Ali ova dva proizvoda, paradajz sos sa suvim vrganjima i paradajz sos sa kruškama, e, to je već ovako za posebnu, ajde da kažem, pohvalu. Ovo je jedan sos koji može da se upotrebi kao dodatak jelima, podloga za picu, dodatak u gulaš, paprikaš. Znači ima višenamensku primjenu, ko kako voli. Može i da, prosto da se maže na hleb. Koji se više kupuje, sa kruškom, vrganjima sa kruškom, ili ljuti? Zato što ljudi to do sad nisu probali i nisu ni videli ni čuli za tako nešto, pa im dođe i malo interesantno i da probaju, da osete taj ukus, pa paradajz sos sa kruškom je onako baš tražen. I kakve su cene? Poprilično ste povoljni, cene su nekako za svači džep, pa svega ima. Pa ja se nadam da je baš tako. Cene su normalne. Kad kažem normalne, mislim da su pristupačne svakome. Da, recimo, paradajz sos sa kruškom je 160 dinara ili paradajz sos ljuti. Džemovi su tako i slatka oko 250-300 dinara. Salate 250-200 dinara. Sa vrganjima opet malo skuplje, zato što vrganji su skupi. Paradajz sos sa vrganjima, on je malo skuplji, 260 dinara. Znači, za nekih stotinak dinara je skuplji u odnosu na običan sos. Ali sušeni vrganje oko 5000 dinara, da, pa zbog toga. Zbog toga i jeste malo cena, malo, neznatno jača. Kao što imamo, recimo, i paradajz, ajvar sa suvim vrganjima i njemu je cena jača za nekih 200 dinara u odnosu na klasičan ajvar. Imamo takođe pinđur ljuti. Kako se on sprema? Da li je to samo paprika, pečena, ajvar, a u pinđur stavljamo još neke sastojke? Da, ili razlika između pinđure i ajvara jeste u tome što mi u pinđur stavljamo pečeni paradajz koji pre toga zapečemo u rerni, kasnije ga sameljemo i dodamo, pomešamo sa paprikom. Dobro, pored tih slanih proizvoda imate slatko. Znači, džem od šljive, džem od kajsije, džem od šipka, džem od jagode i to je neka inovacija. Ne pravi svako džem od jagode? Pa ne prave ga, mada je džem od jagode jako lep i on je, njega posebno deca vole. To je baš za decu je odličan, a imamo, što se tiče džemova, imamo i ponudu džema bez šećera sa dodatom fruktozom umesto šećera. Imamo džem od kajsije i džem od šljiva. Dakle, džem od šljiva može bez šećera? Može. Može svaki džem da se napravi bez šećera, samo da se pronađe neki drugi zaslađivač koji bi zamenio šećer. Ali je malo skuplje, pretpostavljam. Pa i nije. Ista je cena džem od šljiva bez šećera i sa šećerom. Čak imamo i džem od šljiva sa čokoladom, kome je ista cena kao wow i redovnom džemu od šljiva. Evo ga, džem od šljiva sa čokoladom. To je, pretpostavljam, poslastica za decu, to svi vole. Da, i sa oduševljenjem prihvataju. Lep je za palačinke, za nedeljno popodne. Dakle, imamo slatko od divljih kupina, slatko od jagoda, slatko od dunja, slatko od smokvi. Koje je najpopularnije slatko? Koje se najviše kupuje? Mislim da se trenutno najviše traži slatko od divljih kupina. Zato što je to proizvod koji nije tretiran nikakvim pesticidima i bilo kakvom hemikalijom, već je jednostavno prirodno izraslo, tako da je on ovako najpopularniji. Pogotovo u vašem kraju, netaknuta priroda. Da, netaknuta, bez ikakvih zagađivača vazduha, i Mlava reka nam je jedna od čistih reka u Srbiji, tako da cene se proizvodi iz našeg kraja. Upravo zbog toga, upravo zbog
zbog tih divnih predela i gde rastu ovi divni proizvodi, tačnije sirovine za ove divne proizvode. Ono što nismo rekli i što nismo istakli, to su sokovi. Imamo kuvani paradajz, imamo sok od višnje, sok od zove. Pretpostavljam da je sok od zove nešto što se itekako kupuje. Jeste, sok od zove je jako popularan. Trenutno imamo samo sok od zove i sok od višnje. Inače, imali smo i sok od bagrema, sok od lipe, koji su prvi izašli, tako da smo trenutno samo na soku od zove i sirupu od višnje. I šta najviše ide, sok od zove ili višnje? Pa više ide zova, zovu svi vole. Mada je kod nas prvo izašlo bagrem i lipa. Sok od zove se više kupuje. Ja pretpostavljam da ste vi zadovoljni sa pijacom Bajloni, sa pijacom na Skadarliji, kako god je nazivaju. Šta je to što pijaca u Beogradu izaziva kod vas? Tačnije, kakve osjećanje izaziva? Da li su to divni ljudi kojih ima na pijaci, divno okruženje koje ste upoznali kada ste došli ovde? Šta je to što pijacu čini da ima dušu? Pa, pre svega, hteo bih i da se zahvalim pijacama Beograda zato što su nam omogućili da se predstavimo na jednoj ovakvoj manifestaciji, da nije ovo karavana zimnice i mi bi imali ovako otežan pristup mušteri. Ovako smo bliži ljudima, bliži smo da ostvarimo taj kontakt sa ljudima, što je najbitnije. Jer ovo je takva vrsta trgovine gde čovjek mora da proba naš proizvod pa da donese svoj sud, da li mu se dopada ili ne. A inače, zadovoljni smo kako su nas ljudi prihvatili. Nadam se da su i oni zadovoljni našim ponašanjem, koje je pre svega korektno i normalno, tako da utisci su jako pozitivni. Po čemu se vaši proizvodi razlikuju od svih ovde na zimskom karavanu? Pa možda se razlikuju, pa sad nezgodno mi je da govorim zbog toga da se ne uvredi neko od kolega, ali možda se naša tezga razlikuje po toj inovativnosti. Da kažem, videli ste da imamo i džem od kivija, slatko od kivija, sosove, sokove, jednu neuobičajenu ponudu koju ne rade svi. Možda je to ono što nas čini različitim u odnosu na ostale. I drugačija je proizvodnja prosto. Pa proizvodnja je, što se kaže, onako kako se proizvodilo nekad, tako i mi proizvodimo na taj takozvani starinski način. U većini naših, odnosno u svim našim proizvodima, sem u nekim salatama, ne koristimo nikakve konzervanse, bilo kakav dodatak, već sve to radimo boje, na prirodu, aditive, ništa da. Od toga. Da, radimo kako se i radilo, pasterizujemo opet na neki normalan prirodan način, tako da to je to što može da se kaže o našim proizvodima. Za kraj, ja moram da vas pitam i za ovih proizvode, ne stojite samo vi. Imate veliku pomoć, pretpostavljam? Da, glavni kreator ovih proizvoda jeste šef proizvodnje, a to je moja majka. Ona vodi ovaj posao, ja sam tu da pomognem, da učim zanat i da nasledim to i još ako mogu i da usavršim njene recepte i njenu tehnologiju proizvodnje. Da li je zahtevna? Da li je neka teška za saradnju ili ipak, ili žena. Vidimo da je sve pedantno, čisto? Mnogo je teška žena, to viče, to bije, to... Šalim se, naravno, sarađujemo odlično. Ja moram da se javim i ovoj divnoj ženi koja je zaslužna za sve ove proizvode. Pre svega, divni ste kao narod, zajedno se trudite i nadam se da ćete uspeti. I ja se nadam. Za kraj da pozovemo sve gledaoce da dođu, da vas posjete. Da dođu na našu tezgu i da pazare sve. Sve. I ja ih zovem pre svega da kupe ove inovacije koje nemaju na drugim tezgama. Nadam se i vi da ste uživali sa nama u današnjoj epizodi. Sutra se naravno vidimo na nekoj drugoj pijaci i uz neki novi smuti ili obrok. Do tada ostanite uz program Agrotelevizije. Prijetno.